Sa nama sada je Indoman i Batica Stoned ili ti zli skill. Zašto zli skill? Pa brate, mnogo imamo zao skill za rimovanje. A ljudi koji ne znaju šta je skill, to je... Brate. Imate zao? Skill. Eto vidite, dragi gledalci, to je taj zao skill. Kad upadam na traku, kidam kao kila. Sandra iz pekila, prava sila su mi kao kila. Jedni huligani, drugi komani ubice. Meni nikad smora kada purnjam im do trice. Evo sada kurac svima, zajebana rima. Opasna ko kad baca pekle, samo rimujem i bacam uznim žene. Još da imam dop svino i domaća ljuta. Pandur pita kuda, pozdravi skuda. Razbijen kao buda dok kurizli gori puta. Ladi dadi pradni zovu pešem teksta rugi. Kada sam s otacima zarolam i to deta dugi. Dve palne za kapitalnih do blantova rima teče lagano u stilu motherfuckera. Ne furam oči, ja kamolim mozak. Radi furam kitinđeja, ti mi se izlomka. Daj to mu isprav, u venu nikad. Razbijeni tebra određeni nego ikad. Određeni nego ikad, yeah. Daj do vopi, do glantovi se dime. Iscimaj pa dodaj da bolje baciš rime. Jebe sve kad Stond je način hoda. Moja ekipa 24/7 rola. Daj do vopi, do glantovi se dime. Iscimaj pa dodaj da bolje baciš rime. Jebe sve kad Stond je način hoda. Moja ekipa 24/7 rola. Opak ima full kopina, volamo ovarima i piva. Brate imam pare, daj da se iscimam. Tučite nam kopas, pogotovo plava hica. Samo navom imam, vrime prija, možete kao bitva. Iscinamo Inda da padne bolja rima. 24 časa kaj dižite nam ričla. Na lege 10 pića, možete i bičla. Daj do vopi, do bandovi se dime. Iscimaj pa dodaj da bolje baciš rime. Jebeš sve kad Stond je način hoda. Moja ekipa 24/7 rola. Daj do vopi, do bandovi se dime. Iscimaj pa dodaj da bolje baciš rime. Jebeš sve kad Stond je način hoda. Moja ekipa 24/7 rola. Stari zon, brate. Stari zon, yeah. Yeah! Ajde bre! Koliko se bavite ovim? Brate, 3 ne razumeš. Tako. Tako nešto. A odakle dolazite, iz kog nam lepog gradići zove naše lepima? Strawberry City, brate, Jagodina. Volite jagode sa šlagom? Volim. Svažno. I kako je Jagodina? Brate, kako možda? Ono, opšte. Kako je jagodinski ski? Kako kom je vidio? Idete u akvapark? Ne. Nismo u mogućnosti. Samo na zla mesta. Recite mi neki album, nešto do sada. Brate, ništa. Ja sam, brate, imao grupu, mislim imam i dalje neku. Slobodno jače priče. Ne stidi se. To zbog Jagode ima... Ma ništa do sad, brate, ja imam jedan sa grupom svojom, brate, pravom ovako, Good Pace, brate, i to je to, on ima neki solo album, brate. Ja sam izbacio stari zon mixtape. A gde to može da se nađe? Brate, može da se nađe na YouTube-u i na mom kompu. Znači da ti hakuju komp. Dobro, znači ili da ti Pa da. provaljuju gajbu da ti traže po kompu ili na YouTube? Kakuju, brate. Jesi danas poneo komp ono da puštamo matrica s njega ili... Naravno, brate, ovo u džepu. Jemba, mikrofon provera, sinoć bila je totalna overa. Jemba, sada jesu sajko kila i da ne poveruješ ko je svetila. Stond je način hoda pa ja stalno hodam, ladi dadi, iscimam džok pa dodam. Takav je ceo zon, motherfuckers come on, dodaj mi Indo jer stalno pratim zon. Više ili manje, samo da preživim dane. Kad će već jednom ta kinta da mi plane, može i kod mene da se bane. Na jedan cim strana sva posmatam sa druge strane. Da li si možda čuo za nas i šta ti misliš, da li gotovimo vas, a? Pekere što glumite i lažne pere, sa kurvama i drogiranim uglama nas zabole baš da misle drugi. Rolamo Indo i non stop smo na cugi. Nekakav
da puše i banduri gupi, onako tako neki dan kurac tupi. Šta kažu braća kad su kao guljaka, i šta kažu braća da pušem za rolaj. I u današnjoj epizodi momci iz ekipe Beton, ili ti brat Sajko i Teča. Kako ste momci? Vruće, brate. Kako bilo na buđenju žurci? Jedan od boljih nastupa, ja mislim, da. Najboljih. Jedan od najboljih. Besni, besni, koga svesni, benzi, benzi, kjeri, besni. Beton je u kući, baby! Ulični rap, 4 elementa, široke lone duja, priprava veća luda glava ispod kačketa. Prešao bi gi ja do nane preko dreja, muzika iz geta, grafiti mesto cveća. To je teren, grup, pravo ura, Dukati za mante nigasi, aj, aj, ako si kroz kraj. Zajebaj se pri skill, boom, bigi, bye, bye. Slušaš li vena lollipop, znači nisi naš, moj ne mi se pretvaraš. Yo, yo, čekiraj sad, rap nije mrtav, rap ne spava, ovo je realna i samo gledaj da dobar bit imaš. Čabe ti pare, gde je tu harizma? Ja sam bio klinac, ovakav onakav, radio sam svašta, bio na lečenju i rupila me mašta. Rap je meni stvorio brata Sajka. Već zna, video sam sebe, izlazi iz mene. DJ kad ja vrti ova stvar, neka krene, rajte ribi boj rap. Ovo je za tebe, bro! Street rap, bilo kad, bilo gde. Oni koji znaju bez problema shvatit će. Da li pratiš me, da li živiš kao ja? Uzmi sve, budi svoj, budi padje beno. Slušaš ovaj rap, rodno mesto ulica. Čukaš beat, spremaš tekst, spray ti u rukama. Zajedno do kraja jednom, kao potpora od blokova do blokova. Od snimanja do nastupa, pravi rap, od zvučnika do uha. Klika ka negotivi jer ne mož da ga drka. Spika vašeg repa, previše je mutna, raspala kurvo, da si me čula. Netko straight uve fajka, nekad jet, nikad bez petina. U igri dano prerasto sam hek, u foguzove do voda, ja ću široki drep. Sladi kačket na stranu, a ti pljuni ako smeš, ako smeš, ako smeš, ako smeš, ako smeš, ako smeš, ako smeš. Ulični rap, čujem, ulični rap, vraća se na dron kada čuješ moj glas, više ne pitaš ko je to. Skapiraj moj planom putaški zon, peace up, seize down, yo, come on. To je Teča, to je novi flow. Voliš da me mrzi zato što sam fake bro. Geo piko ja, al ti ne možeš to. Ja sam radio svašta, ja sam upoznao zlo. Meni radila je mašta pa sam približio dron, come on. Igra se sa rečima, oštri kao sečiva. Priča je jedinstvena, priča je jedjebiva. Ne nadjebiva. Ajmo sad svi ulični repčina sa crvenog depika. To je kraj priče, ne postoji replika. Ispala te boja, najdrža je crvena. Imaš ga, imaš problem iz momenta, reši ga. Ulična repčina sa crvenog depika. Tu je kraj priče, ne postoji replika. Ispala te boja, najdrža je crvena. Imaš ga, imaš problem iz momenta, reši ga. Beton! Stani brate, stop. Od kad ste vi zajedno kao Beton? Pa brate, to... Beton 018. Beton je opšte. Beton uopšte trebalo da bude, brate, baš odavno. Baš odavno grupa trebala da bude, tu trebala da budu Nasti i tako ta ekipa, brate. Pa je onda to skoro imao, brate, možda godinu dana, kažem. Ali od buđenja smo prvi zajednički nastup odradili, znači, to jest Rap Demo Lige. Rap Demo Liga je da bila prva, pesme su prve izašle ove godine bukvalno. A ekipa Beton je postojala već neko vreme, godinu dana. Pazi ovako, brate, ovo predstavlja Beton, a večeras predstavlja buđenje! Buđenje! A jebe šmuriju predstavlja Beton! Beton je u kući. Ako si uz mene, prati me do posljednjeg koraka, budi uz mene do posljednjeg predaka, živi sa bolom. 23 godina na različanja, ulica me navodila, ja ne verujem u bajke, ja ne verujem u ljubav, sve što me zanima sada jesu pare, brate. Imam ljubav za tebe, brate, imam ljubav za braću, brate, prošlata, ma ne dam niko srca da mi takne, meni ljubav nudile su ravna
Ako postoji Bog, Bože oprosti mi, Bože oprosti mi i sve moje grehe sada skini, ako to samo to ne uradiš za mene, samo za mene, onda života nema, nego odmah uzmi me, ako postoji Bog, Bože oprosti mi, ako sve moje grehe sada skini, ako to samo to ne uradiš za mene, samo za mene, onda života nema, nego odmah uzmi me. U kanđama života kao traži neki spas. Sad ja čutim. U kanđama života kao tražim neki spas. Tripalo sam previše postavio sam vas. Rakatićo mi ne treba jer mi stvara samo strah. Ne možeš da me pratiš jer brži sam od vas. Nestanem daleko i čujem samo plać kraj. Da li ću u pakao ili ću u raj. Bože, ako opraštaš ja sam taj. Smiluj mi se, ajde pokaži mi raj. Jer na zemlji bilo sranje kao ružan san. Svaki dan u tripu goda vozi me haš. Ne, to ne volim i ne želim taj kraj. Sreće meni fali, ja trebam njen sjaj. Pusti neku reč da promeni svoj rad. Da ulepšam sebi dan da malo češće pustam smile. Svega mi je dosta, aj, da li znaš kako boli dok se snima ovo stvar? Da li znaš kako boli kad si sasvim sam, baby? Ruka gore! Ruka! Ako postoji Bog! Ako Bože, ako postoji Bog! Bože, oprosti mi! I sve moje grehe sada skini mi, ako to samo to ne uradiš za mene, onda života nema, nego odmah uzmi me. A pre toga ovako pojedinačno ili u nekim drugim grupama koliko se bavite repom? Pojedinačno, pa brate, ja sam bio u mnoge grupe, izašao iz mnoge grupe i brate, od 2007. 6. tako nešto. Ja sam kasno, ja sam 2009. početak. Kaži mi, eto spomeniš 2009. Koje si godište? 90. Ovako jedan orijentik na pravimo 90. Ja, vidio sam skoro 87. u najboljim godinama. Ako ste mrtvi, onda ste mrtvi reper. Ide jedan pravi prljavi underground, baby. Mislim ono iz geta, brate. Ulice su mračne, pomalo hladne. Treniramo bratu teretani, trošim sate. Ulice su hladne, pomalo mračne. Trbušati smekovi, na to troši sate. Adrenalin u meni, bez nikako da stane. Sad će kušu pravite, a ja otvaram vam glave. Traži me đavo, ali kako da me nađe. Ben ekipa, brat, Novak i Ahmed. Uključi majke ne dva, ko je pravi player. Sada hoćem da se zna. Tu si gde si, ribo ti se tresi. Dam se ti meci, ne daj Bože to. A nje da se desi kad se moju meci. Klik, klik, buu. Ću te zekli, pralit ću se te brat. Kopit, buu. Ustima ti kurac. Stih, krenuo si na mene, brate, krenuo si na njih. Danas je to hit. Tvoja fora na tvoj teren, moja horda fanatika. Svi ste se početnika. Ulicu i beton, druga je geto. Baš sveto, 46, pa vidi veta. Baš sam jesam, bilo što seto. Ajmo sad svi. DJ Silent! DJ Silent! DJ Silent! Ruke gore za scratch! DJ Silent! Pa! DJ Silent! Ako si uz beton, ruke u vis. Ponavljaj sa mnom, fuck the police! Ako si uz beton, ruke u vis. Priči fuck the police! Fuck the police! Fuck the police! Pesi, kreni, košam se to. Noću geto, sad se tu da presne beton, sada neće sada baba kita nama slava. Baba kita nama slava! Baba kita nama Fuck the slava! police! Nigga, fuck the police! Fuck the police! Fuck the police! Reci! Fuck the police! Fuck! Fuck the police! Fuck the police! Fuck the police! Fuck the police! Klasika pitanje šta dalje? Šta dalje? Dalje, vrate, nekako doći do pare, ali ne preko repa. Od repa nema repa. On je rekao više puta da će da prestane da repuje. Znači ovo je moja zadnja pesma, izbacujemo ovaj tape i gotovo, razumiješ? Ali ne, on u stvari ne može da odoli, razumiješ, da bude sa mnom u ekipi, razumiješ? Toliko te voli. Njega to pogađa u stvari. Spremate nešto zajedničko uskoro? Sprema se opasan te, brate, beton, kako će se zove, pita teče.
brate. 0,18. Ne znam kako, 18 soma betona. Kako ne stiže. 18 soma betona, brate, da, tako da 18 soma betona će se zvati. Biće tu nekih gostovanja, možda nekog firmisanog ubacimo, razmislit ćemo li više. Što bi File rekao, očekujte sve, samo ne ono što se danas zove rap. To. Aj, kažete mi ovako, gde mogu ljudi da čuju, znači, eto, spominju se neke mixtape-ove, možda to se skine. Pa još nije to, još ništa nije odrađeno, a ono što ima YouTube, brate, znači, Brat Psycho ima na ili YouTube-u Teča. par stvari pod ime Bet, ali samo par stvari. Facebook, naravno, ja sam na Facebooku. Imate neki page naš? Neki page zajednički ili imaš? Grupu? Ima, brate, Betom 0,18. Pa sad će da odluči će da pravi. To su nam napravili ono za Rap Demo ligu kada bilo da nas vrate i onda posle kad je prošla ta Rap Demo liga postavili su nas kao admine i ono dali nam stranicu. To bi Jelena Karleuša rekla, moji fanovi su to odradili za mene. Hvala momci što ste bili u Buđenju. I nastup sa žurke 14. maja koja će biti ponovljena tamo negde na jesen, zato stanite sa nama, Buđenje. Hoćeš još? Hoćete još? Uključi mikrofon za početak, ja bi nešto da kažem. Vidi, nisam reper, neću da vas lažem, ja sam fancy. Ponekad nekam na ceci, Jelena Karleuša, često me loži. Vidi, Rina me vozi, volim brate kad sam u školi. Ajmo ruke za 300. Imam veliki odmor, ali to me boli. I Ćale gleda, pa često plaća, a Keva kaže Rine, ajde letni iz gajbe, ja kažem Kevo, nemam 18, zašto me traži se gajbe? Ja bi da palim, ali kurva me traže, sad kad me zove i želi kod gajbe, ali ja neću, brate, neću da ih karam, neću. Nisam se zapravo ni predstavio, ovo je pesma za reprezent. Ja sam Candy, dolazim iz Beograda, ja sam alkoholičar. Ćao Candy. Ej! Pazi ovako. Ja sam sladan ko med, hladan ko led, gladan ko med. Svi me znaju, svi mi kažu ti si Can't Fade. Na Google vrti, svaka stvar se vrti u playeru kao Beyblade. Još uvek underground kao glava noja. Ortak stvara pojam koji deluje ko paranoja. Je taj lik svoje veze ko goblenu. U vrhu na skali od 1 do 10 ko morder. Laže vas, nisam poznat, niko ne zna ko sam. Nisam na TV-u, znam neke likove sa skosa. Idemo dalje, moramo da skratimo ovo sredinu. Zaboravim sam tekst. Čekaj, da ja odem u Beograd i zaboravim tekst, znate šta bi bilo? Lažem, nije. Pazi ovako, gledao sam ga u Beogradu, stvarno je očajan bio. Tako da... A sad je 1-1, pošto sam sad ja očajan, to je 1-1. Ali moram da se iskupim pa ću malo da ubrzam flow duplo brži. Daj mi toliko get. Bova na stolu i roba na podu i koma na dopu se vode u nogu i sebi to skomanom odavno normalno bilo da ne puni danas 11. Ne duva sveće se duva na uglu, pravi pređite, beše se prelazi blokove, ne vozi motor jer ne može dohvati komande. Visoko den ide vito, striktno, poslovno ne vidi nikog, lik sa osnovnom metalom šipkom, pravi direlje pecivenom klinku. Neki stivaju sne, da skrivaju sne, ne skrivaju se, pa snifaju sve, snimaju pse. Lokalni bogati dileri diluju kser, sajko dileri, najko, girili, birali, ne postoje, mora da primjeniš zašto gore. Kod smrtne kazne glupiraš se, skrpi na sve i dobit ćeš likove slikom do likom da lika do smrti kad se zato radi trbušnjak i strpušak i trgu market pa se vol. Frku brate kaluđer i crkvu krate jer su gangsta. Voze nov Dodge Viper, sranje okončajte stomak popoča. Radi sklekove, zgibove, tipove vežbi, nikad ne beži, ligove vežica. Stupove dugo dok ne vrati dugove, pravi krugove od trga do trga. Trga se oros, pravi se svrka, kupi se svrka, okova svrka, blokova, okolo blokovi, pucaju bog na nogom. Sodoma govora, odmora nema, s 13 od 30 deda. Ima puno mesta za puno letva, ima 16, budi srećan. Krici getan, sve sa 30 beta, povod incidenta. Pite 50 centa, ovdje moraš biti indirektan, yeah! Ja sam mislio da je moja frizura brza, ali ne moja brza. Nema bekova, nema ništa, slušaj do čovjeka, mislim, stvarno. Kija. Dođite u CD Sound, u niški underground, Dreške tike, Kajla sjaj, uđeš kod kalče, odeš na kraj, Pamuk tanak, il debeo, John od gumu, kod pumu sve šareno, i pod marku, moderno i uđe kaktus, ne mora spršaš, ima broj, ni da sečeš na noge nokti, ako voliš hip hop, onda zna se šta se nosi. CD Sound, Niški podzemni.
Ugodi svoj duši, ugodi svom debelom mesu. Ulezi bek se zavali, oderi ortaka na pesu. Sve pomeri na nivou, ko da voziš Need for Speed. Tačnije, kad izbroj nivoa ima, brate, 3. Biraj podrum il pridzemlje il tavanca WC. Gdje god da sedneš pride, ima internet i TV. Možeš popiješ sok i kafu, možeš dođeš iz devojku. Igranje i leganje na Sony trojku ko šojku. Na Sony trojku ko šojku. Ajmo! Na Sony trojku ko šojku. Idemo! Na Sony trojku ko šojku. Sa nama momci iz Kartel Crewa, predstavite se. Ja sam B9. Ja sam Uroš. Vi gledate Buđenje. Yeah! Da, recite mi, vi ste iz Niša, ali tako? Da. Kad radite, imate neki album, nešto? Pa radimo 2 godine otprilike, album nemamo, ali mixtape će uskoro da bude na netu. Nemoj tako blizu da... Moram zbog zvuka jer ti pričaš tiho. I tako... Pričaj glasnije, ću se odmaknuti. Mi nismo reperi, ali smo došli ovdje da kao probamo nešto i tako, da se zezamo. Da se probamo kao reperi, znaš, ono kao hip hop broke my heart i ono, te stvari. Negdje vidimo kako ćemo da prođemo. Dobar dan, ja sam taj što ti ribu obara. Gotivna sinoć me je probala. Probala da odigra, da bi mene dobila. I visoko se kotira, kaže da je posebna. Ne, ti nisi riba, ti si gola, pusta šmika. Mala klinko što se prima na talenat koji imam. Cimaj, cimaj, kada želiš da se vidimo. Ili ste vi prsli, ili sam ja možda idiot. Tipično, i da li sada kontaš priču. Izlazak do zora, a još uvek nema ličnu. Ili je u tripu, ili samo glumi finus 15 popne se na štiku. Posle penje se na kitu. Šta ona voli, brate? Sluši sad šta voli. Šta ona voli, brate? Volela je ono što su volele sve. Većina volela na kolenima, ja to zovem pušenje. I nemoj da prodaješ mi fore. Prošao sam te škole, toliko ih znam. Veruj, sve su bile trolje. Da počnem, Ana i Tanja, Jelena, Nina i Janja. Veruj da nema tu kraja, izvini. Zvoni ti mobila. Onako pitam. Kurva, kurvetina, razlika je velika. Jedina, lako postaće ti nebitna. Ne praštam kad vara, kad saznam kad smara. Ti plačeš, ja haram drugu sreću. I nisam u tom tripu da ti pričam neke priče. Kažu nisu rime, isti svaka voli da je skineš. Surice fine koje prodaju taj fazuka. Ja mislim da je rano, baš kako mi se znamo da. Pa čao zdravo, mala, nisam ja svako. Mogu samo da ti kažem, ne plači za mnom. I šta si beše htjela, više nije važno. Dobila si ribu, sada postalo je kasno. Stani, toliko riba svakog dana prođe ovdje, vidiš. Nisi ti jedina koji izmamim osmi. Ima i drugih i znam da dale sebi da budu barem 5 minuta tamo gdje ti sada sediš, nije fora. A dobro znam da dobro znaš koliko likova iz kraja je probalo tebe. Nemoj da praviš se, sve ja dobro znam. Kurva voli kurac, to je prosta stvar. I stvarno ne vidim zašto bi me zvala svaki dan. Kada hoću da te jebem, ja ću tebe zvati, znaš. Ne brinem za tebe, prebolet ćeš me sutra. Jer tvoja ljubav gori ko u bloku jedna buksta. Hip hop broke my heart. 1, 2, ej! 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 Ovo drži stvari pod kontrolom, drži korak i sa školom novom. Dosta! Kažu da sam prost, znaš samo sve da vam dam samo. Reci gdje i kad! Nije keš, nego ljubav, nije seks, nego kurva. Neki kažu da sam čudan, ti za ovo nemaš muda. Uraz mesta, samo će da napravimo lom ako smeta. Imate tu dole dugme, stop, stop, flop. Kao magija, pa skapiraj da nabijam kompleks drugarima što tripuju da prate nas. Nisam ono što bi drugi htjeli, to nije priča koju želeo sam iskreno, nisi bitan. Zato sada reći ću ti što ta karizma je nešto sa čime se rađamo. Nije to problem, već što želite da odem kada došao sam do ovdje. Sjebat ću vam bube ovdje, bre! Kažem hip hop broke my heart. 1, 2, možem soma do soma, studijsko vreme, prva proba, znači moram da probam, nakidam, to je fora. Možda bi trebalo bolje da pratiš, znaš ko smo mi. Nema nego više stvarno ne znam koliko si vi. Najni institucija, pravo iz biđe studija. Zeleni ko keš, vi ste plavi kao murija.
bolje gledaj da me stigneš. Toliko je džukela, niko od vas i ne grize bre. Jer se ne zentam rep, kida u rebra. Reperi bežite, stiže vam internet na kar. Evo, recite mi gdje ljudi mogu da čuju vaše stvari, ili ima negdje to na netu, se nađemo te neki fanpage, nešto? Imamo, na primjer, kako da kažem sad, imamo kanal na YouTube-u, znači tu može da se nađu naše stvari, imamo dosta, znači neke stvari R&B više, gdje smo kao malo ono što sam baš i pričao i prošli sa jednom pesmom Dama, znači gdje smo nastupali širom, znači Srbije s tom pesmom i svuda ono, pa smo htjeli sada malo da kušamo sreću u hip-hopu baš ono. Neće se levo najsti kao, nije ostali vrat. Ne znaš ono da nas gledaju malo, ne pravi pare, ali da gledaju malo drugačiji ljudi, pošto mnogo ne shvataju ljudi neke stvari. Mislim, ne shvataju taj hip-hop i to. Pa smo zato i napravili ovaj mixtape Hip Hop Broke My Heart. Mislim, ona fora The Game, Lil Wayne i tako to. Ostanite sa nama, gledate Buđenje iz My Southside BNC, Cartoon Crew. Kada krenem putem koji već dugo znam i kada gledam tuđi uspeh, a to nisam ja. I neću stati dok ne vidim svoj cilj, i neću stati dok ne vidim ko si ti. I nemoj da mi pričaš priče koje ja već znam, i nemoj da mi kažeš da ne znaš ko sam ja. A ti kaži da ti Bina nije rekao, tuđu sreću grabio si vešto. A reperi smetaju, gledaju, prete, smešni su, nestaju baš kao dim. Kažem, baš kao dim. Opet krenem putem koji već dugo sanjam, ista sranja, opet balada, pa kaži koliko ti treba do trona. Nova pesma, opet daješ 4 soma. A ko ti kaže da ti pesma jeste dobra? I ko ti kaže da ćeš nekad biti poznat? I ko te pljuje, brati, iza tvojih leđa? I ko se sve smeje dok si ti srećan? Ortaci, to su, brate, samo soka. Prodali bi tebe za nešto keša loma. Slušaj, prati svoj san, jednoga dana bit će onaj naš dan. Hej, ne nam snove da sluše, niko mene nam suje, i zato borim se kada dođe kraj. Ona oglase, značiš ime i ove stihove. Ne nam snove da sluše, niko mene nam suje, i zato borim se kada dođe kraj. Ona oglase, značiš ime i ove stihove.